Čekaj, Anđela, čuš li da nešto zuji? Da, tu je naša pčelica, počela je zujelica. Kako se zoveš? Iva. Koliko imaš godina? 8. Zašto si rešila da treniraš jogu? Rešila sam da treniram jogu zato što je to zabavno i dobra je za razvoj dece. Možete li nam reći šta je to joga i da li postoji neka razlika između dečije i joge za starije? Joga je zapravo stara indijska veština koja predstavlja, sa sanskritskog prevedeno, znači jedinstvo tela, uma i emocija. Svakako da postoji razlika između prakse same kada vežbaju deca i kada vežbaju odrasli, jer su odrasli mnogo usmereniji, usresređeniji na ono što rade na samom času, dok jednostavno deci treba naći alate na koji način da im privučeš pažnju i zadržiš ih u onom cilju joge. Tako da u zavisnosti od uzrasta sa kojim se radi, osmišljavaju se i časovi da bude zabavno, neki mir koji deca treba da poseduju i neku zabavu koju oni ipak očekuju da dobiju na tim času. Ovde su ti kao gras, vačila, kočnica, da vidim kako rade noge. Ajmo, Barbara, gore, gore, gdje o šansa ti je spušten. To, veslaj, pa malo desno da skreneš. Jel možeš da mi pokažeš položaj drveta? Da li možemo da popravimo držanje ako redovno dolazim na ove časove? To je neko prvo pitanje koje roditelji imaju kad dovode decu na časove, jeste njihovo očekivanje da popravlja držanje. I ovde zaista radimo puno na kičmi jer smo svesni da njihov svakodnevni život sa tim teškim torbama kako idu u školu zahteva stalno popravljanje i ispravljanje, tako da ovde vrlo intenzivno radimo na trbušnim mišićima i na jačanju mišića kičmenog prostora. Postoje dve grupe. Prva grupa je od 4 do 8 godine. Ti časovi su više plasirani kao neka vrsta priče. A ovi od 8 do 12 godina koji su u drugoj grupi, oni već zahtevaju na tim časovima ozbiljnije vežbamo, rade se fizički zahtevnije asane, duže se ostaje u samim položajima, odnosno vežbama. Tako da je to neka grupa tinejdžeri i ovi maleni koji obuhvataju uzrast od 4 do 8. Kakve vežbe deca rade na jogi? Rade vežbe u kojima mogu da jačaju snagu svog tela, u kojima mogu da jačaju i razvijaju fleksibilnost telesnu. Rade vežbe disanja, učimo pravilno da dišemo, osvešćuju koordinaciju tela, samog pokreta i rade vežbe opuštanja, relaksacije, kako da opuste koji deo tela, kako da usmere pažnju na koji deo tela. Naučila sam da pravilno dišem, naučila sam da neke pakete znam i... Zašto si odlučio da vežbaš jogu? Zato što tamo pravilno dišem i promenjujem promenu položaja tela. Zamisli da si snažan ratnik. Diš. Moja omiljena vežba je kornjača. Čas joge je predviđen jednom nedeljno da se radi iz prostog razloga što sva deca već od uzrasta 5 godina pa nadalje se bave aktivno nekim sportom. Ajmo, Mare, nastaviš.
Ajmo, zamena. Ajmo. Položaj, opustite se, zatvorite oči, ja vam držim sve bezbedno, fino. Može? Ajmo. Ja sam posle mama. Marija, ja sam prva rekao. Ja sam posle mama. Okej. Ja sam prva rekao. Ej, tako je, Mare, snažne ruke, snažne noge, opusti se. Ja sam posle. Ja sam. Šta si sve naučila na časovima joge? Naučila sam vežbe, igre i to je to. Da li bih ja mogao da budem instruktor joge? Pa ako ti se svidjelo sve što si video danas da radimo ovdje na času, zašto da ne? Zato je svakako potrebna dugogodišnja praksa, tvoja individualna, a tek onda možda neka odluka da se upišeš u neku školu da bi dobio diplomu licenciranog instruktora joge. Naši drugari sigurno znaju šta je Radost Evrope. Možete li nam reći kako je ova manifestacija nastala, kako je nekada izgledala i po čemu se razlikuje od ove danas? Manifestacija Radost Evrope nastala je davne, sad već 1969. godine. U okviru Dečijeg kulturnog centra postojala je čuvena redakcija koja se zvala Susreti četvrtkom i bilo je poznato po fantastičnim programima za decu. Jedna godina u okviru tih programa gosti su bili deca Švedske i tom prilikom oni su ostali kod svojih drugara iz beogradskih osnovnih škola da prespavaju, oni su im praktično bili domaćini. Pošto su podelili nezaboravne uspomene, pokazalo se da je to neki recept i neka najava nečeg novog što sledi, što se kasnije razvilo u manifestaciju Radost Evrope. Gospođa Donka Špiček, kao jedan od osnivača manifestacije sa svojim saradnicima, počela da razvija manifestaciju. Kako izgledaju pripreme povodom Radosti Evrope? Pa tada se veliki broj
nas radnika iz Dečijeg kulturnog centra angažuje, ali tu smo mi manje važni. Angažuje se veliki, veliki broj škola, nastavnika, dece, roditelja, dakle veliki broj i porodica učestvuje u pripremi manifestacije Radost Evrope. Osim toga i veliki broj umetnika i očekujemo puno gostiju iz 18 evropskih zemalja, tako da smo uvek vrlo uzbuđeni pred manifestacijom. Kako će izgledati ovogodišnja Radost Evrope? Da li će biti nekih iznenađenja? Pa uvek imamo iznenađenja. Naprimjer, ove godine imamo neke zemlje koje odavno nismo imali ili nikada nisu ni dolazile, poput Danske, Moldavije, Jermenije. To su nam iznenađenja što se tiče samih gosti. Osim toga imamo jako lep program za beogradske osnovne škole koji je pripremni program i dešava se u septembru. Zove se Tesla čista energija. Posebno je i po temi. Ove godine slavimo jubilej 160 godina od rođenja Nikole Tesle. Možete li nam reći neku anegdotu sa ove manifestacije? Pa, mogla bih da kažem da je ono što je specifično za manifestaciju, a ima i prizvuk anegdote, jeste da naši gosti uvek dolaze malo uplašeni kako će to sve da izgleda, a onda poslednjeg dana mi vidimo da oni su tužni, plaču, pitamo se zašto, zašto je to tako, onda oni kažu da su tužni zato što odlaze. Tako da je to nešto što svake godine krasi Radost Evrope. A mogu još jednu anegdotu, ako će biti zanimljivija. Jedne godine na nekom od programa kasnio je jedan dečak iz Azerbejdžana. Onda su ga pitali zašto kasniš. On kaže, pa nije mi, rekla mi je mama da ne mogu da idem bez doručka na ovaj program. Oni kažu, pa kako, zar tvoja mama nije ostala u tvojoj zemlji? On kaže, ali moja beogradska mama mi nije dala. Dule, zašto smo se našli baš ispred ove škole? Zato što sam ja u ovu školu išao svaki dan 5 godina dok me nisu preselili u drugu i to je bila inspiracija da napišem ovaj roman. Junaci ove knjige Crnih ras su veoma hrabra družina. Da li je ovo autobiografski, da li su oni zaista postojali i ko su oni? Svi junaci knjige su zaista postojali, a taj deo hrabrosti nije toliko autobiografski jer ja nisam toliko hrabra osoba, ali su svi ti ljudi za mene lično junaci zato što su učinili moje detinjstvo lepše. Zašto knjiga nosi naziv Crni hrast? Zato što je običan hrast bilo sveto drvo starih Slovena i onda sam ja sa naslovom Crni hrast teo da pokažem da je to nešto skroz suprotno od toga. To je kao nešto što predstavlja neko zlo u toj knjizi koju mi treba da pobedimo. Možete li nam malo prepričati knjigu? Mogu. 4 najbolja drugara koji imaju 12 godina idu po ulicama Beograda, igraju se i život je za njih onako neka bezbrižna dečja igra. I onda jedan od njih nađe dnevnik koji je star 100 godina i u tom dnevniku su neke misterije za koje on u jednom momentu shvata da se dešavaju i u njegovo doba i nikomu ne veruje. On sad pokušava da pokaže celom svetu da dolazi neko zlo koje oni treba da spreče i on sa svojim drugarima pokušava to da zaustavi. Kako ste se osjećali kada ste saznali da ste vi jedan od glavnih junaka u knjiži Crnih ras koju je napisao vaš brat Duš? Znaš šta, prvo kad mi je rekao da će da uopšte piše, to jest da piše knjigu, nisam ga shvatio nešto ozbiljno, nisam ga uzeo ozbiljno, međutim kad sam knjigu pročitao i pošto sam shvatio da tu dosta ima našeg detinjstva u knjizi, onako vrlo me knjiga me vratila u naše detinjstvo, u naše odrastanje, koje je u stvari naš najlepši period života. Znači, osjećao sam se baš tako u tom trenutku kao što sam se osjećao onda. Dosta je mojih priča upio u sebe i negde je razvio svoju ličnost kroz svoje odrastanje i ne znam, prosto je to jedan je dalo dva. Priča o starim bogovima obično su vezane za prošlost. Kako si odlučio da povežeš savremeni Beograd i staroslovensku mitologiju? Zato što sam svojom knjigom hteo da pokažem kako se neke stvari na ovim prostorima stalno vrte u krug i kako neke stvari koje, kao što si sam rekao, treba da zaboravimo, da ostavimo negde u prošlosti, one nam stalno dolaze i vrte se u krug i prave nam probleme. I to je bila neka moja metafora.
U ovoj knjizi ima dosta vaših nestašluka. Da li preporučujete deci da oni to tako ne rade? Pa vidi, svaka generacija ima svoje nestašluke. Znači, ne znam koliko su nestašluci koje smo mi radili aktualni danas ili koliko su nestašluci kojima se deca danas bave bi mogli uopšte da prođu u ono neko vreme, da li bi bili svaćeni. Nama je bio glavni nestašluk da pozovemo lift i da pobegnemo. Kako je izgledalo detinjstvo bez mobilnih telefona i igrica o kome vi pišete? Pa bio je pun klikera, stripova, knjiga, odlazak u bioskop, teta se družila na ulicama. Mislim da je bilo lepše nego danas. Moja generacija je skakala iz dvorišta u dvorište, jurila se sa klikerima, nisu postali tableti, mobilni telefon i internet i više smo se gledali u oči kao ti i ja sada. I bilo je, mislim da je, svako će reći da u njegovom detinjstvu bilo lepše nego u nečem drugom detinjstvu, ali mislim da je, kad sam ja bio klinac, sve bilo nekako iskrenije, lepše da su ljudi više komunicirali i da su deca imala malo razvijeniju maštu nego danas. Da li kod nas u Srbiji postoji mistični predeli na kojima se može doživjeti prava avantura? Može. Prava avantura može da se doživi, na primjer, u gradskom prevozu u špicu, kad ne možeš da dišeš i pritiskaju te svi onako. A može, naravno. Evo, ja mogu da ti dam nekoliko destinacija, pa idi tamo, pa snimaj emisiju, važi. Na primjer, evo, daću ti, recimo, imaš vodenicu Save Savanovića, prvog srpskog vampira, to je tamo iznad Valjeva. Onda imaš, recimo, na Homeljskim planinama možeš da posjetiš vile i vilenjake. Ako ih nađeš, ne znam da ćeš ih naći. I naravno, Srbija je puna tvrđava i svako od njih krije neku svoju tajnu. Kome je namenjena ova knjiga, s obzirom da je puna opasnosti, a opet, junaci su đaci osnovci? Pa namenjena je svim onim osnovcima koji će jednog dana da imaju godina, kao ja. Znači, osnovacima koji rastu. Ti bi recimo mogla da je čitaš za jedno 4 ili 5 godina, kad malo postaneš starija. Ali je namenjena svima koji su imali srećno detinjstvo i sećaju se svog detinjstva kao lepog. I hoće to da sačuvaju. Šta misliš, da li bi od ove knjige mogao da nastane film? Ja bih mnogo volao da od ove knjige nastane film, ali filmovi su, kako kažemo, mi stari skupa igračka, tako da bi trebalo baš dosta novca da se takav film snimi, ali mogao bi, da. Hvala. Hvala tebi. Ja mnogo volim da se igram. Zato smo posetili Dečiji kulturni centar Beograd, gde se održava izložba Lego kreacije. Pogledajte kako su lepi. Lego znači igri se dobro. To je kovanica od dve danske reči. I na kraju znači igri se dobro. Kada je nastala prva Lego kocka? Prva Lego kocka je nastala 1960. Oni su pre toga pravili razne igračke od drveta. Pravili su kockice, automobile. Međutim, 1960. su napravili prvu plastičnu Lego kockicu. Zašto? Čija je to ideja? Ideja je jednog danskog ljubitelja igračaka. On je razmišljao šta bi mogao da napravi od igračaka, neku novu igračku što bi se deca igrala i jedan put se setio Lego kockica. Šta sve može da se napravi od Lego kockica? Lego kockica ti daje mogućnost da napraviš šta god zamisliš. Tvoja mašta je jedina granica. Možeš da napraviš vozove, možeš zmajeve, kule za princeze ili možda automobile. Šta god želiš možeš da napraviš Lego kockica. Pored ove izložbe, vi organizujete još neke aktivnosti. Koje su to? Da, s vremena na vreme organizujemo radionice za decu u kojima koristimo Lego kocke. Iz vašeg iskustva, kome najviše prija ova izložba?
Mnogi misle da najviše prija deci, ali često zapravo najviše prija roditeljima, zato što roditelji se probude s dete u sebi i onda mnogo uživaju ovim Lego kreacijama. East. From where we found him. Hey. Wait. Do you know where your parents are? Your family? I guess he was on a picnic or a camping trip. He wandered off and got himself lost. Been out in the woods, doing things his own way. Koje nam filmove stižu u bioskope? Mnogo toga interesantnog će do kraja godine, pogotovo u narednom periodu publika imati priliku da vidi u našim bioskopima. I ono što me jako raduje jeste da ćemo imati priliku da gledamo filmove koji su namenjeni ljubiteljima svih žanrova, kao i bioskopskoj publici svih uzrasta. Imaćemo divne animirane filmove koji će biti sinhronizovani na naš jezik kako bi ona najmlađa bioskopska publika koja još uvek ne ume da čita ili ne može da čita tako brzo mogla da uživa u filmovima. Svako će moći do kraja godine da pronađe svoj omiljeni film u našim bioskopima. Drum roll, please. A singing competition. Just think, your neighbor, the grocery store manager, that chicken, right there. Real talent from real life. Možete li nam otkriti sadržaj filmova? Naravno, ja ovom prilikom pozivam vaše gledaoce prvenstveno da dođu u bioskop i da pogledaju film Pitov zmaj. Pitov zmaj i čarobno prijateljstvo je novi film, igrani film, koji nam dolazi iz studija Disney. Mi smo od Disneya navikli uglavnom da gledamo animirane filmove, ali ovoga puta ćemo uživati u jednoj divnoj porodičnoj avanturi. A radnja filma zapravo prati jednu jako lepu i neobičnu priču. Dečak Pit, koji stice nesrećnih okolnosti, ostaje bez roditelja, sam u šumi, nailazi na zmaja za koga su meštani tog grada gde se ta šuma nalazi mislili da je on samo legenda i da zapravo ne postoji. Međutim, Pit i njegov najbolji prijatelj, Elliot, to je zmaj, dokazaće da je prijateljstvo nešto što je najvažnije na svetu, da uz pravog prijatelja i nekog koji je uvek tu za vas, čovek može da izađe iz svih nedaća, iz svih teških situacija i isto tako će pokazati da je zapravo strah od nepoznatog ono što svakog čoveka drži po strani i da zapravo tek kada nešto upoznamo, ma kako ono nama naizgled delovalo neobično i strašno, ima svoju jako lepu i toplu stranu. Tako da je ovo film koji je namenjen za celu porodicu, za one najmlađe, ali naravno njihove roditelje i baki i deke koji će ih voditi u bioskop. I kako su kritičari rekli, ovo je film koji otapa srca i daje jednu pozitivnu energiju. Would you please tell them what a good singer I am? Oh yeah, you were great, honey. By the way, the bathroom sink is blocked again. Što se tiče najmlađe publike, pred kraj godine imaće priliku da uživaju u još dva jako interesantna filma. Oba su animirana. Jedan nam takođe stiže iz studija Disney. U pitanju je priča o novoj Disneyevoj princezi Vajani. A drugi film zapravo je, zove se Pevajmo. Glavni protagonisti su životinjice jednog grada koje kreću da ostvare svoje ciljeve. Svi oni imaju talenat za pevanje i prijavljuju se na učešće u jednom muzičkom takmičenju. Tako da vrlo, vrlo interesantno, vrlo duhovito i naravno namenjeno najmlađoj publici.
Come on, you know how much this means to us. You can't just sing it. You've got to show the fire and desire. The fire went out a long time ago. You are not going to believe what I did today. Ako budete hteli da zujete ponovo sa nama, obavezno nam se pridružite. Sledeće zujenje zakazujemo za sledeću subotu na drugom programu. A mi do tada idemo u zujenje. Zzzz.